Da ste bre ljudi, danas ćemo igrati Stray Trail Rivals na Facebooku. Nisam još igrao nikad igricu, pa ne znam kakva je. Uglavnom radi se o nekim trkama ili tako nešto. Znači, da sam započeo da igram, došlo mi se tako da odigram jedno, dvije partice, tri. Tu ima i turbo. Ohoho. Koja je čikica? Ćemo da vidimo. Nice car, man. Kako se ovo uopšte igra, ako su već u pitanju trke? Nemam blage da vam kažem odmah na početku. Koju dobar car ima. Igra se uglavnom sa space, sa strelicom gore, dole i sa shift i sa escape. Nemam blage, brate. Ali opet pobedio sam. Oho, dobre pare. A napokon, to je moje. Zašto sam igrao pre i izgubila mi se mapa na totalno i sad mi se vratila. Dobre. Idemo, znači ovo je moj pravi auto i s njim sam igrao biti već dugo. Mislim, evo ovo je isti face, pogledajte, isto je, znači nisam prekidao. Jednostavno, izbrisalo mi se nekako i opet mi se vratio ovaj stari. Igrao sam preko laptopa, tamo se nije izgubio, nego na kompjuteru se sad nešto izgubilo, tako da nemam pojma šta se desilo. Ali evo, ovaj moj auto pravi, tako da sada, da ne mislite da čitujem sad. Nemoj da neko umisli da čitujem, pa doći ću tamo da ga izubijam. Šalim se. Fans. Imam više snage, možda ga i pobedim. Good. Idemo. Perfect. Idemo. Ohoho. Zostavljam ga u prašini. Ne znam. Jebote. Zaboravio sam da menjam brzine. Izvinite što psujem. Ne znam. Evo ga. Winner. Loser. 665. Haha. Idemo race. Žela bi da pozdravim mog drugara Luku Stanića i Davora Sarića i Sofiju Erdalovića, Aleksa Pavlovića, Nemanja Oslića i mnogi ostale. Ali to nisam spomenuo. Radi sebe. I naravno da se ne zaboravi Ivana Slavuj. Nju poznajem od rođenja. 3 dana sam stara od nje. Aha. Idemo, vožnja. Oho, 80, 90. I sad bi želio da vas pitam koje još igre želite da igram ja. Hoćete, ću vam pokazati samo malo. Samo $325. Body shop. Aha. Ne znam ako više ne sviđa ovo najbolje. Nema više ništa da se unaprijedi
već je. Evo sad da ćete sakupimo ovih 6000. Problem je što imamo ograničene imamo ograničeno gorivo i imamo ograničeno koliko da igram. Pa mi je to malo dosadno. Izvinite. Malo sam se prehladio. I krenuli smo. Nego kod mojih, kako se zove, drugara, frendova, ova igrica koči i to previše koči. Ne znam, kod mene, ja mislim da će kod vas ići ovako tečno i bez bugova i tako tih sranja. I stočka. 6, 700, 809 i 109. Jebem ti mater. Koliko ono? 4000 košta. Tada. Nego sad ću početi, uskoro mi dolazi Brazer iz Hrvatske. No, njegov kanal će se zvati The Shock Craft. Malo mi je glupo ime The Shock Craft. Ne znam, ali kad dođe, mislim tu, počinjemo snimati Minecraft i GTA 4, čini mi se. Ja ću instalirati sad uskoro GTA 5 za koji dan. Ali ovo je brz, sunce te poljubim, ali je brži od mene. Instalirat ću GTA 5 za koji dan. Nadam se da je izašao na internet, da se ne mora kupovati. Mrzim kad se treba kupovati, obično su kupi igrice onako 5-6 hiljada. Sad da pogledam koliko snimam. 7 minuta. Dobro, ićemo na 10. 10. Nego, ne znam zašto mi se toliko uploaduje, treba mi video od 10 minuta. Treba da se uploaduje, koliko treba da se uploaduje? Znam dosta, sad ću da izgubim od ovoga. Sada pogledaj da bude velika tišina. Neizmenično. Brži je. Ja sam brži. Brži sam. Vidi se da sam brži. Brži. Do 600, 700, 809. Idemo. Winner is me. I 625. Daj mi još jedna trka i kupujemo ona i to je bilo sve u ovoj epizodi. Hajde odigramo još ovog da pobedimo. Ja uvijek tako verujem u sebe da ću pobediti. I kad se kako ostvari, nekad se ne ostvari. I tako to. Filip. Nijemo nešto, auto mu je bolji. Drn, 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 drn. Vum, vum. Idemo. Pa sad sam nešto brži nego ikad. Sad ću kupiti još ono novo. I onda sam završio sa body. I kupit ću novi auto uskoro, znači ne znam da ću koji će da bude. 189, opet samo 109, trebam da pređem nekad na 110. Ali ne mogu to. 9.24 mi treba da dođem do 60 km na sat. Šta je ovo? 8, a ovo da je 11, ovo ćemo, a ovo je 5000. Sunce ti poljubim. Još 3 trke da odigram. Mislim da je 5 ovo 1000. Ja mislim da je 4, a ovo 5000. Idemo. Ajde te pobedim, ti imaš Fiat Stilo, brate. Pa bato. Gle šta mi radi. Drž ga.
Maša, da ćeš me pobediti, Maša. Ne može meni niko da pobedi. Znate, ja sam šampion. Šalim se. Šalim se. Pizza Enio. Bajka. Bleh. Fuj. Blek. Blek. Što bi volao da kupim? Nemate pojma, ili ovog, vrat. Ta ima ova. Ili ovaj Mustang. What? A nije važno. Da li mogu da ga napredim i... Aj se gledam da će mi faliti još nekoliko. Da, vidiš kako vidite kako ja znam. O, 10 minuta, 11 minuta snimamo. Onda, molim vas, subscribeujte moj kanal. Subscribeujte, komentarišite, lajkujte, hoće da budem bolji od mog burazera. On meni uvek govori, nećete nikad biti bolji od mene. To se niko nikad ne zna. Ko je ovaj crveni, ne znam se ko će da pobedi. Očigledno ja. On može samo da pojede ovu prašinu koju će mu sad nameriti. Nameriti, dakle sam izvuku tu reč. Nemam blage. Šta sad hoću da kupim? Molim. Ovo mi se više isplati. Tačnije. Body. Uzet ćemo body pa što bude. I to bi bilo sve u ovoj epizodi. Znači igrat ćemo još malo Street Rivals. Ovo je tek prva epizoda, snimit ću na 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 epizoda. I to bi bilo sve od prve epizode. Ne zaboravite like, comment, subscribe. Ćao!